Ćao, fino veče. Dobrodošli u moj novi klip. U ovom klipu testirat ćemo ovu raketu, najbolju raketu koju imam. U prethodno moja 5-6 klipa videli ste tri rakete koje sam testirao. Od 40 dinara valjda, 90, 155 i ova košta 255 dinara. Trebalo bi da bude najbolja. Evo, znači sad ćemo za... Čekamo da padne mrak napolju, pa ćemo da je da istestiramo. Pogledajte kako se izgleda. Uje, evo, tali roknuo. Evo ga palo, evo drute.